Dobar dan, dobro jutro, laku noć, dobrodošli u moj novi video. Upotrebila sam sva 3 termina u danu zato što ne znam sa koje strane sveta me gledaju ljudi. Ja sam odlično što i vama želim, nadam se da ćemo se lepo družiti i kvalitetno provesti vreme sa vašom Bokicom Lepoticom. Vaša Bokica Lepotica je divno provela dan sa svojom majkom i sa svojim psom. Bili su nam tu neki dragi gosti i eto, smo se i s njima družili i život smo i s njima produžili. Imam drugačiju majicu, to moram da se pohvalim. Vidite, crveno vuče na radost i zvuči kao radost. Pa vidjet ćemo šta je. Da će biti radostan ovaj video ili neće, to će nam vreme pokazati. Još jednom na početku ovog videa zamolit ću sve ljude ovog sveta, ako ima i malo humanih ljudi, a ima sigurno, zapratite Bokicu Lepoticu. Zapraćivanje ne košta ništa, ostavite komentar. Još malo mi treba do 500 pratioca, budite toliko saosećajni, toliko obzirni da zapratite. Ja ne znam koliko puta treba da kažem da zapratite, kao da treba da mi date $1.000.000. Ok, ja razumem da je nekom dosadno ovo što ja pričam, ali nek se taj neko bilo ko da je postavio moju situaciju i moj položaj, pa onda neka kaže dosadna se. A i ne znam uopšte čemu toliki pregledi na šortovima mojim, a ne možete da me zapratite. Ja ne razumem o čemu se radi. Znači, taj neko ko je prošao pored šorta, lajkovao je, nije bitno, pozdravio, napisao komentar, pa pobogu što nije zapratio. Ne razumem, ali dobro. Mlada sam ja, razumeću, dugačak je život, mislim. Nisam ja planiram da živim do 105 godina, pa opet, mislim, kod mene je to, tek sam počela da živim, znate kako kažu, prvih 100 je teško, poslije lagano. No, na stranu svaka šala i sve, ja mislim stvarno da sam dovoljno puta rekla, zapratite, mislim, ne košta ništa vas, a ja mogu mnogo da dobijem u smislu proširenja kanala, proširenja društvene zajednice. Vi ćete između sebe komentarisati jedni sa drugima, raspitivat ćete se kako ste, šta radite, kako je vreme kod vas, recimo možda ste vi na drugom kontinentu, ja to ne znam, ali kažem, evo, najlepše vas molim i u ime moje i u ime moje majke koja mi je ovdje jedini roditelj, da me zapratite, pobogu, ne košta ništa. Ja i kad budem mogla da košta, ja neću da tražim da košta, znate? Jer to je ono, to bi za mene bilo toliko glupo i neshvatljivo da bi kao izgledalo kao da ja nešto tražim od nekoga ko posjeti moj kanal. Ja neću to nikad raditi. Možda je to i dobro za proširenje zajednice, ja ne znam, nisam toliko upućena u platformu i mnoge stvari tek treba da naučim. Ali tek kako vidim da su mnogo posniji kanali, kad kažem posniji, mislim na mnogo nekako bezvezne teme, imaju 12-13 hiljada pratioca. Kad kažem bezvezne, ja mislim da su to deca od 15-16 godina, pa valjda vam je draže da čujete stabilnu osobu koja je samosvesna sebe, koja zna šta hoće, a ne da čujete dete od 12-13 godina. Nemam ja ništa protiv i ona se bori za sebe kao ja. I to sve u redu, ali mislim ne mora da se poštuje to više, samo zato što ona nije invalid, a da se ja ne poštujem samo zato što sam invalid. Mislim, to ne liči ni na što, ali dobro. Nema veze, ja ću, slušajte, samo da vam kažem nešto.
Bez obzira ko podržava, ko ne podržava, hvala mu. Ali ja ću i dalje da se trudim. I mene ništa ne može da slomi. Ništa ne može da me slomi. Pa taman da je ne znam šta. Evo sad su skinuli na 3000 sati. Bilo 3300. Ja idem i dalje guram svoj fazon. A oni neka rade šta god hoće. Njihovo pravo da rade šta god hoće. Ja znam da ja sad trebam da imam mnogo više sati. Jer znam vrlo dobro ko gleda od mojih prijatelja, ko gleda od mojih drugara, ko gleda i sa koliko strana sveta gledaju. Ali dobro, nema veze. Neka bude kako oni kažu. Ja ću sve da poštujem. Ali znate šta? Malo me nervira ta nepravda u životu. Ako kažeš tako, onda je tako za sve. A nije ovako za mene, onako je za vas, a onako nešto treće je za nekog trećeg. I još nešto, da ne zaboravim. Molim sve ljude koji su me zapratili, a koji nisu ostavili komentar, da napišu pozdrav, da ostave smajlija, da ostave bilo šta. YouTube neće da vas evidentira ako ne ostavite ništa. Neće. Hoće ako ste 10. prijatelj. A da ja skupim 9 prijatelja u jednom danu, pa da i 10. dođe pa da ga evidentira, to teško. Tako da molim vas, zapratite me, oni koji su me već zapratili, hvala na podršci, ali ostavljajte komentare zato što neće YouTube da vas otključava tek tako. Tamo piše zaključane. Meni je to glup izraz i nije adekvatan, ali piše zaključan. Ja kako drugačije da kažem. Tako da, eto, ako bih mogla najlepše da vas zamolim, eto, to ne košta ništa, a ja mnogo dobijem. Ne samo to, na otvaranju tog live-a. Dobijem na samopoznanju, dobijem na volji, dobijem na želji, dobijem na motivaciji, na novim ciljevima, na novim temama. Onda mi vi pišete koja tema vas interesuje. Da li vas interesuje još nešto drugo, sem mog života, mog dana, dešavanja, mog planova za dalje ili tako nešto. Mislim, bilo šta. A ovako ja pričam samo ono što mi se dešava i to ima težinu mnogo veliku. Za onog ko je svestan toga, to ima mnogo veliku težinu, ali za onog ko nije svestan toga, za njega nema. Za njega sam ja dosledna, šta je ovo sad priča o svom životu, koga to interesuje. Ja shvatim da bi vas više interesovao neki lep recept iz kulinarstva, neki lep događaj iz grada, nebitno je šta je. I shvatam da nisam mnogo baš inspirativna. Mislim, to shvatam. Ali svako se bori na svoj način. Razumete? I ja to potpuno razumem. Ali ne razumem. Ljudi stoje zapraćeni, a neće da stave komentar. Pa što su onda i zapratili? Ne razumem. Prosto nije mi jasno, ali dobro, vidjet ćemo. Što se tiče toga toliko. Što se tiče daljih plana, pa iskreno kažem, neće moći da budu neki značajni planovi, jer najavljuje do 41 i jako visoke temperature, a to mom organizmu i mom stanju nikako ne odgovara, zato što je moje stanje tako kako je, prvo neurološko je. Imam cerebralnu paralizu za one koji ne znaju. Mada mislim da većina ljudi koja me gleda i sluša zna. Jer nemam još što da sagrijem. To što nekad sedim na krevetu pa se okolica ne vide, to je moj izbor. Danas sam se malo više odmarila kad su otišli gosti, zato sam sad sela na krevet, ali prosto ja
ta kolica ne mogu da sakrijem i da hoću, a prvo da vam kažem nešto, pa ako ovaj sakrije kolica, onaj, pa mislim onda nijedan čovjek neće imati svijest o tome da i osobe sa invaliditetom žive normalan život. Mislim, i da one vole da se smeju, da vole da se druže, da vole da izađu u bioskop, u pozorište, ne znam, da pojedu lep kolač. Mislim, to je potpuno normalno. Ja ne znam, kome to nije normalno, daj malo nek se zapita da li mu je normalno baš sve u glavi. Mislim, možda sam gruba u ovom sada izrazu, ali prosto ja nemam adekvatni izraz. Ne mogu da shvatim kao, jao, jadne vi osobe sa invaliditetom. Čekaj bre, što sam ja jadna? Ti si jedan koji razmišlja tako usko, da misli sad ako sam ja osoba sa invaliditetom da treba da idem u neki smeštaj, da treba da budem tamo zatvorena, da šta je sa tobom? Pa čitaj knjige vezano za bilo koje neurološko stanje, pa ćeš sam doći do zaključka šta tamo piše. Recept za bilo kakvo neurološko stanje, smeh, što više socijalizacije, što više druženja i svega ostalog. To je recept. I to je u ostalom recept i za duži život. A ako to neko ne razume, šta ću mu ja? Ja ne mogu da ga učim nekog, ja mogu da posavjetujem neko dete 15-16 godina koje mi dođe i nešto me pita. Ali formiranu ličnost čoveka od 30 godina, 40, ti mi pada da na pamet da upućujem u stanje, ako već sam nije svestan njega. A ako je pogledao moj jedan video, vrlo važno je da je pogledao bar jedan video. Ako je pogledao, on je video i kolica, video je i moje sedenje koje nije sjajno, video je i moju nogu koja itekako nije sjajna, sve to mogu da vidi. A ako nije pogledao, evo, savjetujem ga da pogleda, posle toga više ništa neće pita. Samo će kaže, svaka vam čast. A ja ću kažem, a zašto? Pa eto, vi se borite. Opet ću da vas ispravim to. Ja se ne borim, ja samo volim da živim. To je razlika između mene i onih ljudi koji kažu, pa šta ću, borim se. S kim se bre boriš? Jer te napada lav, zmija, ko te napada, s kim se boriš? Ali ne mogu da razumem takve ljude. Prosto to ne možda mi uđe u glavu. Ti treba čovječe da živiš, treba da voliš svoj život. Kad mi neki ljudi ovdje dođu i počnu kukaju, teško im je, a zdravi su, pravi su, ništa im ne fali. I znate šta bi uradila? Ja bi im rekla da poslijede sat vremena pored mene. Pa da vide kako izgleda kad neko traži čašu vode, pa kad neko mora da sačeka za tu čašu vode, a on ustane sam pa je dohvati. Sebi je sipa sam pa popije. A ja moram isto tu čašu vode da sačekam, jer majka sprema ručak u tom trenutku, pa meša ga da ne zagori. To je jedan od primjera, a zamislite da je nešto drugo da vam navodim kao primjer. Znači, to je prosto tako i ja gledam tako. Ali pazite, mnogo ljudi ima koji nisu svesni toga da prosto je naš život. I mi sami kao osobe sa invaliditetom podcenjujemo svoje živote. Ne govorim konkretno za nikoga. Govorim konkretno za moju populaciju koju ja poznajem. Pa kad počnu tamo da kukaju, ja kažem,
Čekaj bre, šta imaš od kukanja? Hoće neko da ti da nešto ako kukaš? Pa neće, pa što onda kukaš? Znam ja da nije lako. To itekako nije lako, ali prosto nemate ništa. Život vam je takav kakav vam je. Ne mora da znači da onome koji je po znacima navoda zdrav, mada ne znam šta to znači danas biti zdrav, ali ne mora da znači da ni onaj koji nazovite zdrav nema nikakve probleme. Ne, ima i on, nego neće da vam kaže. Eto, to je problem. I vidite, ko bude gledao i slušao ovaj video, možda vidi da sada mnogo pravije sedim nego u kolicima. Baš se meni čini tako. Ne znam, možda i grešim, ali mislim da pravije sedim. I to mi isto jako važno za kičmu i za kukove. Ali sam sad stavila telefon bliže, pa je oslonjen na jastuk. Koga to interesuje, eto i to ću da mu kažem. Ova slika iznad moje glave mene je slikao slikar 87. 8. godine, to ću da možda pogrešim, ali sam bila mnogo mala. Imala sam 3 ili 4 godine. Kad me je to slikao, vidite da je crno-bela slika, znači vjerojatno nisu ni postojale boje, ali je vrlo dobro urađena i mogu reći da još traje ko da ništa nije bilo mi, ništa nismo radili na njoj da je neka popravka ili tako nešto, ne. Kako je čovjek naslikao, tako i stoji. Prosto tako je. Tako da, to je to. Rekoše da temperatura vazduha kreće da se menja tek od 8. augusta. Mislim, zaista je malo mučna ova temperatura, onda ljudi ne mogu da spavaju noću, onda spavaju danju više, onda. Tako vam je to. Neko nije navikao. U Beogradu stvarno nisu bile ovolike temperature visoke, bar da ja znam. 2000. godine jeste bila visoka temperatura i to je bilo nekih 40 stepeni. Ali verujte mi da tih 40 stepeni tada i ovih 40 stepeni sada ne mogu da se porede. Zašto kažem ne mogu da se porede? Pa zato što je sad mnogo teže. I vazduh je mnogo teži, i sve je mnogo teže. Mama je jutros ustala i kaže 28 je sada, a to je recimo bilo 8, pola 9. Eto. Zamislite koliko je onda bilo preko dana, recimo u 12 sati kad je najtopliji deo dana. Eto. Ali šta, mislim, vremenske uslove ne možete niti da planirate, niti ništa, znači to je tako kako je. Vama, nama i svima. Tako da preživet ćemo, nego mi je prosto žao što ode ovo leto, mislim, kad kažem ode, mislim, evo, još malo pa avgust je, mi nismo uspjeli da odemo nigde, nažalost, što zbog moje pekotine, što zbog starog auta koji nije u mogućnosti da se promeni, jer kada se bude menjao mora da se uzme auto koji je prilagođen za invalidska kolica, koji ima rampu, znači koji ću ja moći sama da uđem i sama da izađem, naravno motornim kolicima. I to je to, nema više mogućnosti mama da me unose, zato što je jednostavno mogla bi da me unese ono što se tiče nje. Nema ja toliko kilažu, toliko. Ja sam teška, pa sam teška, ali u kom smislu sam teška? Ne bi mogla da me nosi
da me iznese na prvi sprat. Ali u kolo bi mogla da me unese u tom smislu da mogu da savijem nogu, mogla bi da me unese. A pošto levo kolno jako teško mogu da savijem, čak što više je problem iza kolica kad stavljam, umem nekad i tu da počnem da kukam da me boli. Ali eto, na neki način moram malo i u kolica da sednem, što bi rekli Slovenci na vozičku. Da sednem, oni tako kažu. Tako da malo u kolica, malo na krevet, pa snalazimo se. Da je lako, nije, ali nije ni toliko teško da bi uzela sad pa bi kukala. Pa ništa ne bi bilo ni u tom kukanju. Opet bi bilo isto, opet bi bilo sve, ostalo bi da imam cerebralno. Prosto cerebralno paraliza nije nešto što sam ja želela da dobijem. To je snašlo i mene, i moju sestru, i moje roditelje. Tako da, nažalost, eto, opet ću da kažem, tata nas je napustio 2016. godine. Čovjek je od moždanog udara preminuo. Hitna pomoć je bila ovde, nažalost, ništa nije mogla da preduzme. Fatalni moždani udar je bio i čovjek je jako mlad završio svoj život, ali valjda i Bog želeo da bude tako. I sve što Bog želi, da vam kažem nešto, protiv toga se ne može. I makoliko bilo pitanja i zašto i kako i zbog čega i moglo biti drugačije, da, moglo je kad bi se mi pitali kako će da nam bude, verovatno bi nam bilo bolje. Ali pošto se pita sudbina ili ti Bog, onda će nam biti onako kako nam je on odredio. Tako da, eto, nadam se da ste razumeli ovo sve što sam rekla. Znam i verujem da bi mnogi od vas mnogo više voljeli da snimam nešto napolju, ali iskreno da budem, na mnogo mjesta gde odem ne daju da snimam. Nemamo dozvolu, kaže, da vam damo da snimate. Onda tako ako bukvalno neki izlog, ako snimite to, zato što prolaze ljudi pa neće ni da obraćaju pažnju. Ali vrlo teško je za to snimanje u gradu, zato što meni u tom slučaju treba 2 osobe. Ne jedna, nego 2. Jedna ako sam u običnim kolicima, osoba da mene vozi, da uzmemo primjer da je mama, a druga osoba da snima. A koga ćete vi naći da vas snima? Ja i onda kad odem recimo u park i kad hoću da me neko snimi, pravo da vam kažem, ja moram da gledam kome dajem svoj telefon, jer taj neko može, mislim, ne kažem da hoće svi, ali ima čudnih ljudi. I može od čas posla da se okrene i da ode. Šta će da trčim za njim, pa kako? Pa ja da mogu da trčim, ja bi ustala da trčim za nekim malim djetetom, da njemu nešto kažem lepo, a ne pa makar i ne bilo moje, ali da potrčim malo za njim, da mogu da trčim. Tako da je to snimanje u gradu jako teško. Zavisno od mame, onda moram i mamu da vodim sa sobom, onda ni ona žena nema svoj dan, onda ni ona nema svoj tog dana, znači nema da završava svoje obaveze, nego mora da ide sa mnom. A prosto ako nekog zamolite, kao što rekoh, to vam je jako veliki rizik. Jer šta vi znate šta je u čijoj glavi? Nisam ja da nikom ja ne verujem. Verujem ja da postoje dobri ljudi, da postoje
fini, humani ljudi, sve je to u redu, ali mislim, koliko je takvih u Srbiji? Govorim direktno u Srbiji zato što prosto živim ovde i ne mogu da se fokusiram na druge zemlje kad živim ovde. Mislim, verovatno je u zemljama Evropske unije i to kad ljudi rade, kad hoće da se snimaju po svom gradu ili nekom drugom gde god odu, verovatno je i to više cenjeno. Zato što se bore, hoće da ljudima pokažu svoj grad, hoće da ljudima pokažu njegove kulture, njegovog grada, hoće sve. Znači, a kod nas to ništa. Kod nas otprilike bude šta ova hoće, što hoće sad da je snimamo, otprilike tako. Neće oni tako da kažu, hoće da ispadnu fini, ali ja mnogo dobro znam da čitam između redova, mislim, a to što neću da odgovorim na svako njihovo prevrtanje očima i okretanje glave, to je samo znak moje kulture. A oni da li imaju kulturu ili su samo čuli za ključ na slovo K, to je drugo. Mislim, koja je kultura? Koja je kultura kad ti okrećeš glavu? Kako bi tebi bilo da neko okrene glavu od tebe? Pa ne bi ti bilo dobro, verovatno. Ako ništa drugo, ne bi ti bilo prijetno. A to ljudi koji recimo nisu slušali video, nijedan moj, i koji sad tek prvi put došli da ga slušat će da kažu, no šta ovo priča, ko će nju da sluša, ok, ja poštujem. Ali onda nemoj ni da lajkuješ šort. Jer ja sam i u šortu i ovde sam ja. Nekada snimim sestrino mače, snimim i ona pa mi pošalje, nekada ja tražim, nekada ona snimi, pa mi sama pošalje i da ne tražim, zato sam rekla snimim. Ne snimam ga ja direktno jer ona živi van Srbije, živi kod svog dečka u Hrvatskoj. Pozdrav za njih. Nek su živi i zdravi. Eto, njega što kačim, tog malog srećka, on ima oko mesec i po dana, mače je divno. Ja inače nisam neki, da vam pravo kažem, obožavac mačaka u tom smislu da sad ih nešto preterano volim, ali volim ljude koji vole životinje. Moja sestra, ona bi vam držala i majmuna, samo da ima uslova. Ona mnogo više, recimo, voli sve životinje nego ja. Ja volim pse i tu mi je nekako fokus i to je kraj. Što ne znači da tu istu mačku ne bi nahranila, ne bi joj potepala, ne bi joj rekla lepu reč. Što? Pa kaže životinja, šta ona zna? Ma možda ona zna više nego što ti misliš. A možda zna i više od tebe što slušaš ovaj video. Što je pametnija. Neće ti ide da se umiljava nekom koji je gleda popreko. A čovjek sad priča ovo, a iza leđa kad se okreneš, šta ti priča? Ko to zna? To samo možda čuješ od nekog trećeg ako ti prenese. A pravo da kažem i te pronaše koji prenose, šta je kome rekao, ne volim. Šta me briga, ako nije bio u stanju da mi kaže šta je imao, šta mi briga i šta mi je rekao. Nek mi je rekao šta je rekao, to je njegovo pravo, nek misli šta hoće. Tako da, apsolutno to je to, mislim, nemam dlake na jeziku. Zato i mnogo mali broj ljudi imam koje mogu da nazovem prijatelji. Prijatelji, šta znači prijatelji u današnje vreme? Pa prvo moram da ih znam bar 10 godina da bi ih tako nazvala, a drugo, ako ih već znam 10 godina, onda moram da znam
na koje teme mogu sa njima da pričam. Ako ja i sa njima moram da pazim šta mogu da pričam, onda piši propalo od tog prijateljstva. Zašto? Zašto piši propalo? Pa zato što ako si ti moj prijatelj više od 10 godina, a ja gledam što ću da ti kažem, onda se ti samo tako zoveš. I onda šta ćeš mi? I ja tebi ti mene, onda si mi poznanik. Pored Nemanje ja mogu na prste da ne brojim ko mi je prijatelj u životu. A zašto sam spomenula Nemanju? Nemanja jeste muškarac, ali Nemanja zna čitav moj život, od osnovne škole preko svega ostalog, što ne mogu mnogo osoba uopšte, bilo muški, bilo ženski, da se pohvale, da znaju moj život. Zato i ja njegov, naravno, onoliko koliko mi je dopustio da budem u njemu. I meni je čast da delim život njegov i on moj, zaista to je velika čast i veliko poštovanje. Ali kažem, mali je broj osoba pored Nemanje koji mogu da se pohvale sa tim, zato što su me mnoge osobe izdale, znači nisu pokazale da su ljudi, iako su bili u kontaktu sa mnom 10 godina, 20 godina, ulazile u kuću, znači družile se sa mnom, smejale se sa mnom, plakale sa mnom, govorim o osobama sa invaliditetom isključivo, osobe bez invaliditeta teško upoznajem, teško uopšte pristajem na susrete sa njima, zato što jednostavno mislim da ako osoba nema invaliditet i ako nije u celoj toj priči, teško će moći da razume, ne zato što neće, nego zato što živi potpuno drugi život. I kako će da može on da razume, mene boli to, pa mislim, njega ne boli ništa toga. Hvala Bogu da ga ne boli, ali ga ne boli. I kako će mene onda razume? Pa nikako. Pa onda bolje da mu i ne pričamo o tome, tako da treba čovjek znati kome šta i može da priča, da vam kažem. Ne možete vi svima ni sve da pričate. Ako vi svima kažete da možete sve da pričate, pa onda ste vi potpuno nesvesni toga kakve su to osobe, kakve su to ličnosti. Neko će kao hajku, sve u redu, super prijatelji, super poznanici, šta god smo. A kad okrenete leđa, šta će onda da bude? Ali to je, ja samo tako racionalno razmišljam. A vi da se uhvatite bilo koga drugog, pa teško da će da vam razmišlja tako. Mali broj ljudi koji je racionalno da razmišlja danas, to je mali broj, jako mali broj ljudi koji racionalno razmišlja, jer sad nekako razmišljaju da gledaju samo sebe. A ja razumijem da svako kaže sebi je čovjek najvažniji, pa tek onda ljudi oko njega. To je u redu, mislim, to poštujem. Ali prosto, kako da vam kažem, ne možete biti ni toliko i narcis. Znači, meni je super i ja ću da živim lepo, a što onaj tamo ima problema, ja neću ni da ga saslušam kako je njemu. I da li ima problema, da li nema. Možda ima drugačiji stil života, možda ima i drugačiji tog dana, možda želi da podeli to sa mnom. I ja ću sada budem takva osoba da neću da ga saslušam. Pa ne, a zašto ne? Zato što žurim ja negde. Pa i da žurim. Mogu da stanem da ga ispoštujem 5 minuta. Njega nju nije važno. Bekice, lepotice, evo nam je Beka ovdje. Ali Beka sada ide kod mame. Kod mame ide Bekica, lepotica, drugarica, prijateljica.
Evo je Beka dolazi, naša tuga prolazi. Evo je Beka, evo je Bekica. Evo je. Beko, hoćeš da ideš malo da pozdraviš drugara, kažeš dobar dan. Jao, nemoj sam da ugasiš video, molim. Pozdrav si drugare, ajde sad idemo. Ćao, kažem ćao. Eto, ćao Beko. Siđi dole, Voto, siđi dole. Evo, nadamo se da nije poremetilo vreme, to se... Čekaj Beko. Dobro je. Dobro je Beko, dobro, vidjeli su te ljudi. Ajde, tako. Možda legneš tu pored mene i šta te briga. Eto, boli te uvo, dalje zima napolju, dalje vrućina, boli te uvo. Tebi je dobro, tako. Morala sam malo da pomenem telefon zato što je gospođica kad dođe ovdje na sred, onda ona malo pomeri ona telefon i onda ne bude baš tako kao što bi trebalo. Onda ja malo moram da podignem telefon da bi izgledalo koliko toliko lepo. Možda moj video nije najkvalitetniji što bi trebalo da bude, ali prvo da vam kažem, ja niti znam te programe da instaliram, niti hoću da vam pravo kažem to da učim. Zato što mislim da ovaj ovako spontani video, kao što je moj, preće ljudi da cene nego onaj našminkani. Pa te je stavio ovu nalepnicu, pa te je stavio onu. Što moram ja to da stavljam? Koga to još interesuje? Ko će me sluša, on će da me sasluša i da mu kažem zapratim, a ne mora da stavljam na subscribe i da to piše na ekran. Šta sam ja? Diva, belosvetska, pa sad mora da stavim to. Mislim, pazite, da je iskrena budem, da ja znam to da stavim, da mi ne treba tuđa pomoć, ja bi verovatno to stavila, ali pošto ne znam, ja sad nekog da maltretiram i za to, mislim, ne pada mi na pamet. Ljudi oko mene rade, imaju svoje obaveze, svoju decu, svoje muževe. Mislim, ne kažem ja da ne bi oni, daleko od toga. Svako bi našo vremena pola sata. Ali zašto? Pa bolje da za tih sat vremena, ako je naša za mene i odlučio na mene da ih iskoristi, pa bolje da me smeje, da mi ispriča neki lep vic, da izađemo malo da će proći ovaj pakao od vrućine. I tako eto. Bolje je tako nego da ga, namesti mi ovo, namesti mi ono. Mislim, opet kažem, hoće ljudi, ja ne mogu da kažem da neće. Ali ja ne treba to da koristim u toj meri. Bar je tako moje razmišljanje. Sad imate raznih ljudi i raznih mišljenja i razmišljenja. To je meni potpuno okej. Ali nisam neko ko će nešto što neko želi da vam pomogne da zloupotrebi. U kom smislu mislim zloupotrebi? Ako taj neko želi da vam pomogne jednom, drugi put, treći put, pa četvrti put će da kaže, bojno izvini, ja nemam vremena, odvedo dete u obdanište, odvedo dete u školu. Mislim, nebitno je gde ko ide. A ja neću da doživim taj moment. Bolje da sprečim da dođe do tog momenta, da kad se vidimo se, nego da dođe do tog momenta da malte ne dobijem da sam dosadna. Dobro, ne bi mi to rekla familija nikada, ali ovi drugi drugari i prijatelji, pa da sigurno. Zato što jednostavno njih boli uvo. Oni vode svoje živote i, kako da vam kažem, mislim,
kako vi živite i da li živite dobro ili ne živite. Pa njima je bitno da oni žive lepo. Mogu da vam se pohvalim da sam danas spojila jednog mog drugara i moju drugaricu i želimo im srećan i uspješan kontakt. On je čovjek koga dugo znam sa tog Facebook čata. Isto ima problem koji ja imam, s tim što je u manjem obliku. I pitao me čovjek iskreno da li imaš neku drugaricu za mene koja hoće da se dopisuje, sam rekao imam. I dala sam mu. Ja sam inače spojila 101 par, od koga mnogi parovi imaju djecu i porodice i vanbračne zajednice, bračne, mislim. Uspješna sam u tome zato što gledam ko je iz kog grada, gledam da to može da funkcioniše, da mogu da se viđaju, da jedno drugo ne opterećuju. Moram prvo da upoznam tu osobu karakterno, pa da vidim šta njemu odgovara, šta njoj odgovara, da vidim to sve, pa onda da shvatim da su oni jedno za drugo, da li nisu, to sve zavisi. Napila sam se malo vodice. Beko, ne. Hoćeš ti? Ne. Evo, ona će legti tu neka. Moramo zatvorimo flašicu tu, znaš. Čekaj, moramo zatvorimo tu flašicu. A dobro, bre, Čaveć, pa ne. Hoćeš ti da se snimaš ovdje? Kažeš, čao, drugari. Zapratite, evo, idite malo na prolazu da čuš kuca. Da čuš kako kucala je neka tamo da. Drugarica neka tvoja. Neka tvoja drugarica. Neka tvoja drugarica. Drugarica. Samo nemoj da srušiš, molim te ko. Pa, vidite vi ovo ljubav. Ovo ne može se platiti. Ovo ne može se platiti parama uopšte. Nikakve pare ovdje ne, pa ona se sad otici igra sa ovom flašicom, tako će vjerovatno da je otvori. Ali nadam se da sam je dobro zatvorila, da neće moći da je prospe. A inače, tako te garderobicu da grička, pojela mi je, inače iščupala mi je majicu jednu, pa je mama onda presvukla krevet, pa je onda hoće da čupka frotire i jorgane i tako. Mislim, to mi je, s Bekom je tek show, ona je slučaj za sebe. Ali je dobra, volim je ja puno i to sve stoji, ali ne volim je na način koji sam volila mog prethodnog psa, zato što je drugačiji temperament, a i da nije drugačiji, da vam pravo kažem, nemaju veze jedan sa drugim, zato što je prvo je živio 11 godina u ovoj kući, mom domu, što ja kažem. I znači navikao je se i na kolica, navikao je se i na to da ja ne mogu i kako ne mogu i šta ne mogu, ali isto tako to je jedan čudesan trenutak koji moram da vam kažem. Pošto sam mogla da stojim do pre 3 godine uz pridržavanje u neku šipku, uz stolicu, uz sto, nebitno je. I on je, Beko, ti baš hoćeš da snimaš, da možeš nekad. I on je mučenik, kad god je, Beta, pomeri se, pa siđi dole. Evo. I on je mučenik, kad god je vidio da sam ja ustala, on je toliko počeo da maše repom, da sam ja bila oduševljena. Znači, možda on nije znao da sam ja ustala, baš ustala. Eto sad,
i on je sad fizioterapeut pa je to znao. Ne, nije, on je pas. Ali je video da sam ja uradila nešto što ne radim često. On je se tome obradovao. I meni je to bilo mnogo drago kad ja to vidim, jer taj prizor, tu njegovu radost da vi vidite. Pa to samo mama se toliko raduje. I naravno sestre se isto raduje. Sestra je više van kuće sa svojim momkom nego kući što je kod nas, što je i normalno. Mislim, svako ima neki svoj život i neki svoj životni put i meni niko ne daje za pravo da ja taj put njen skraćem, zato što je moj put životni skraćen. Mislim, i to što je uskraćen, i to je Bog rekao zašto će da ga uskrati, a i nije još kasno za određene stvari. Mogu još i muža da nađem i dete da rodim, sve to mogu. Ako Bog namesti da će da bude, onda će da bude. Ako ne namesti, pa pravo da vam kažem, onda mu i hvala što nije namestio. Zamislite da je namestio da mi dođe neka osoba koja mi apsolutno nikako ne odgovara. Ni karakterno, ni fizički, ni psihički. Pa onda bolje da mi ne namešta takvu situaciju. Tako da, mislim, ja sam samo realno i surovo iskrena. Neko mi kaže tako od poznanika, drugara, ja, pa što tako njaš pričaš, ti si mnogo gruba sama prema sebi. Jesam, ja sam sama sebi najgori kritič. A što treba ja sama sebi da lažem? Ja kažem, pa nema veze, popravit će se ovaj. Pa nije to mašina za veš da ja njega popravim. Mislim, to je čovjek, jednostavno čovjek koji je već formirana ličnost. Znači, 40 i kusur godina ako ima, ja tu ne možem da popravljam. Znači, mogu samo da ga prihvatim tako kakav je ili da mu kažem idi na drugu stranu. Ja da ga popravljam neću. Zašto? Zato što bi onda značilo da ja tražim drugu osobu, a ne tu osobu. Prema tome, mislim, to je tako kako je. I kad kaže neko promenit će se vremena. Pa šta će da se promeni vremenom? Pa nije to vreme, pa će sutra da pada kiša. To je čovjek koji ima svoje navike, već ima svoje tokove dana i što će da ga menja. Zašto bi se on promenio? Zbog mene, šta sam ja? Jedina ostala na ovom svijetu, pa će on da se menja zbog mene ili ja zbog njega. Pa ti onda druže ili drugarica tražiš drugu osobu. Ne tražiš mene uopšte. Tako da vam je to moje razmišljanje. Sad ima mnogo ljudi koji kažu pa znaš ti si teško prilagodljiva na svaku osobu. Jesam. Zato što ja nisam Crveni krst i socijalno. Da dam poverenje svakome. Da dam vreme svakome. Šta će to da... Pa ni socijalno, pa ne daje na pojedine dijagnoze banju kao što je moja dijagnoza. Što će to da znači? Ako ja budem tako počela da dajem vreme svakome, pažnju, razumevanje, poštovanje. Čekaj bre, ako je meni šta dao? Jer meni neko dao minut vremena svog? Nije, pa što bi ja njemu dao? Doviđenja, prijatno, sve najbolje tebi, sve najbolje meni. Mislim, kod mene nema zajebancije. Ja kažem ono što mislim, to je tako. Sad, mnogima to ne odgovara. Ali meni to briga da vam pravo kažem. Zato što jednostavno osoba sam takva kakva sam, prihvati me ili ne. Ako neće me prihvatiš, vidimo se u nekom drugom boljem životu. Za mene je ovaj život najbolji što je mogo da bude. Verovatno da je Bog smatrao da zaslužujem bolji život od ovoga što ga imam sada. Verovatno bi ga i dobila. I još nešto. Verovatno da
je znao da neće moći da izdržimo ovoliko breme na leđima, verovatno mi ne bi ni dao toliko breme i tolike probleme. Ali je znao da sam jaka ličnost, da volim da živim, da hoću da živim i zato mi je dodelio ovu situaciju. Isto to mogu da kažem i za svoju majku, koja je žena, veliki borac, velika majka. Ne sad zato što će ona da čuje to. Ja sam više puta u videu rekao, mene baš briga da će da čuje moja majka, predsjednica države Slovenije, predsjednik Francuske, predsjednik Italije, predsjednik, mislim, nebitno je, neka čuj ko hoće. Ja nemam što da krijem, ono što sam rekla sam. Ja iza svake svoje rečenice stojim, iza svakog svog postupka stojim. Da možda nisu bili adekvatni svi postupci u nekom periodu prethodnom u mom ponašanju, možda nisu, možda sam povredila nekog nesvesno, izvinjavam se ovom prilikom, ako jesam, nisam imala namjeru, samo mi to nešto poslednje na ovom svetu što bi uradila, ali kažem, stojim iza svega što uradim i smatram da je bolje biti pošten i iskren i reći ono što misliš, nego pričati za leđa drugome, a istinu tom prijatelju ne ispričati, nego pričaš drugome iza leđa. Šta misliš o tom prijatelju? Pa samo ne kažeš iskreno šta misliš. Ja takve ljude ne mogu da podnesem. Kaži mi u facu ono što misliš, Bojana, tako i tako, mislim da to valja, to i to je super. To i to ne valja, to je samo moje mišljenje. Ne mora da znači da ne valja cijelom svetu, ali meni ne valja. Jel možete da popraviš? Ok, mogu. Popravit ću. Jel ne možeš? Ok, svako na svoju stranu. Da, inače što se tiče tog spajanja drugarice i drugara, rekao sam vam da preko postoji jedan par, evo danas je bio 102. Ako budu bili par, mogu da ih računamo 102. Za sad imam 101 par. Mnogo njih imaju i decu, hvala Bogu, i imaju veliki razlog za život i veliki razlog za sreću i hvala Bogu da je tako. Neka svemu bude lepo, pa bit će i meni. Ali meni jedna drugarica kaže, bilo je to pre par godina, kaže, jeli bre Bojana, pa što ne otvoriš agenciju? Rekao, zašto agenciju? Pa kažeš, spajam srodne duše. Dobro, ona je to rekla da me nasmeni, ona to misli zbilja, mislim. Ja i agencija, molim vas lepo, to vam je kao nebo i zemlja, nema to veze jedno s drugim. Ja hoću ljudima da pomognem da budu srećni, ali neću time da se bavim. Koliko ljudi imaju karakterni različitih osobina i sad ću ja da gledam na koga ću da naiđem ja od muškog sveta, nekoga ću da naiđem od ženskog, pa to bi mi bilo baš haotično stanje za moju glavu. Mislim da ja toliko teretim svoj mozak, to mi ne pada na pamet, ali kad mi naiđe neka situacija da nekoga spojim, da mogu da vidim da bi to moglo da funkcioniše, bar što se tiče međuljudskih odnosa, pa posle neka oni vide dalje kako i šta. Ali mislim, ovako da se bavim time kao da se bavim, ne, nikad mi nije palo na pamet, niti će mi pasti na pamet, zato što jednostavno nije to moje zanimanje. Drugo, to je delikatno
da vi se uzmete, mislim, da uzmete toliko odgovornost na sebe, to je vrlo, vrlo nezahvalno. Pogotovo u današnje vreme. Ljudi mnogo nešto traje. Nemoj da vučeš to beta. Nemoj da vučeš, na tome treba da spavaš. Mama je kupila neku prostirkicu, pa da stavila je u krevet, pa je počela da je vuče. Ja kažem, nemoj da vučeš, na tome treba da spavaš. Ali ona navikla je mama da vuče takve stvari koje je daje, sad ne vredi. Sad vuče sve živo po kući, šta god je se nađe. Tu u njenom domenu, što se kaže, da možda da hvati, ona vuče to. Beta, ajde idi na mesto. Ajde lepo, idi na mesto. Na mesto. Još ovdje. I kažem, to je vrlo delikatno pitanje. Da vi spajate nekog drugom, vi trebate da budete odgovorni za tu osobu. Koga ste dali i koga ste spojili. Mislim, da mislite vi da dođe do nečega, da osobe ne odgovaraju jedni drugima, oni bi zvali mene telefonom. Da kažu, koga ste vi to poslali meni ili ti ili šta god mi kažu, kako god da mi se obrate, meni isto. I šta da im kažem ja? Ovako bolje kad znam da je neko baš dobro, kad ga znam godinama kao tu devojku što znam. Ovog dečka znam manje što se tiče tog Facebooka, ali nebitno, mislim. Videla sam tu iz par razgovora s njim da je dečko okej, da je, mislim, pametan, da je normalan, da je dobar, pa ako uspeju, srećno je bilo, ako ne uspeju, ja nisam odgovorna ni za jedno, ni za drugo. Ja mislim da je u životu vredan pokušaj, ja sad. Sve ostalo je na njima i što se kaže, punoletni su oboje, pa neka odluče šta će da radi, da će uopšte nešto da radi. Vrlo mi je važno da se obe te osobe kreću, znači da ne zavise od tuđe pomoći, niti majke, niti oca. Jer znate šta, kad zavisite od tuđe pomoći, majke, oca, babe, dede, to vam je već komplikovano. Zato što tu već treba da se razmišlja ako je drugi grad u pitanju, da li funkcionišu kola, da li mogu da odem, da me odveze, da li će imati toliko vremena, da li će imati toliko goriva, da li će automobil da stane, da li neće. I to je već, mislim, to je mnogo pitanja na koje nećete dobiti odgovor. Nikad. A ovako kad mogu sami da hodaju, kako tako, hvala Bogu da mogu. Onda je to potpuno neka drugačija priča od ove moje što ja imam. Jeste da i oni oboje imaju cerebralnu paralizu, ali mislim ja kad bi imala cerebralnu paralizu kao oni što imaju, ja bi pitala, pošto je ceo ovaj moj grad, zato što mogu oni sami sebi da pomognu, mogu da izvrše higijenu, sami sebi mogu da odu u toalet sami, uz pomagalo. I to je apsolutno velika stvar. Možda to neko ne gleda tako, možda se to nekom podrazumeva. I to je okej. Ali meni se ne podrazumeva. Ja to nemam. I možda ja da mogućnost takve. Niti jedno, niti drugo. Niti da vršim higijenu, niti da odem u toalet. Samostalno. Možda se zato meni ne podrazumeva ovima što su pod znacima navoda zdravi. Mada ja mislim da izraz zdrava osoba, pa trebalo bi nekako da se izbaci, jer svi smo mi zdravi ako smo zdravi u glavi, mislim. A to da fizički mogu da hodam, okej, važno je i to. Mnogo je važno kad možete sami sebi da pomognete, ali nije toliko važno
Da vi sad sa sebe opteretite, ja što ne mogu, ja, a što ovaj može, a što, mislim, onda cijelo život će da pitate sebe, a što ovaj može, a ja ne mogu. Pa šta onda imate od toga? Onda je to, mislim, apsolutno je glupo. Ako mene pitate, jer život je toliko lep i toliko ima nekih lepih stvari i normalnih i što se kaže tekućih, da vi možete da nađete uvek stvar, situacije za koje ćete se radujete, događaje za koje ćete da se radujete, a ne da razmišljate što ne mogu, kako ne mogu. Pa nije samo ti da ne možeš. Ako ti sebe gledaš tako jedan, ti, ja ne mogu, mislim, onda džabe, ode ti u sunovrat onda. U tom razmišljanju. Drugo, što si dobio od tog razmišljanja? Pa ništa. Pa onda nemoj tako da razmišljaš. Razmišljaj na bolji način. Razmišljaj kako će ti biti bolje ako razmišljaš drugačije. Jer koliko god roditelj, majka, otac, nebitno koga imaš, želeo da ti pomogne. Džabe, ako ti ne želiš sam sebi da pomogneš. Džabe ako ti ne želiš sam sebi da kažeš, bit će to sutra bolje. Pa i da znaš da neće, bar si rekao da će biti. Bar vučeš ka tome da bude bolje. Znači ti prizivaš to bolje. To je ključ uspeha. Ja mislim da je moja neka istrajnost u svemu ovome što se zove moj način života, razmišljanja i sve ostalo, da je moja istrajnost ključ u svemu tome. Zato što da nisam ovoliko istrajna koliko sam ja, ne bi mogla da postignem ovoliko koliko sam postigla. Sad će neko da mi dođe ovde, to znam sigurno da će biti to, da kaže, pa šta možeš kad si u kolici? Pa mogu da pričam, mogu da se smejem, mogu da izađem kolicima, da šetam, pa gde god to bilo. Park, ali mogu. To je ono što se drugim ljudima podrazumeva, a osobama sa invaliditetom se ne podrazumeva. Zato što do svega toga teže stižu nego osobe bez invaliditeta. To je ono što ja kažem, ljudi ne znaju da cene sebe. Ne mislim ja da oni ne cene sebe kako izgledaju. I tekako umeju da cene sebe, pa i da se precene, Boga mi da vam kažem. To je baš ono, da budu teški narcisi. Ali mislim da vam kažem nešto. Ako ja sama sebe precenim, ili ako uzmem u drugu krajnost, ako se pocenim, pa šta ću ja, pa eto u kolicima sam, pa šta ako su u kolicima? Jesi jedino u kolicima? Pa nisi. Pa ceo svet ima osobe sa invaliditetom. I šta ćeš ti umjesto sad da napišeš neku lepu rimu, da pogledaš neki lep film, da pustiš neku lepu pesmu, ti se zakukaš. Pa isto će ti biti u tom životu. Isto će ti proći taj dan. I ako kukaš i ako ne kukaš. Ako ne kukaš, onda samim ti možeš da prezoveš dobro. Ako kukaš, ti ćeš sam sebi prizazvati loše. I organizam pati ako ti patiš. I to ljudi kad kažu, pa kao, znaš, pa šta ako pati? Pa nije pa šta. Ako si to rekao pa šta, onda razmisli malo kako bi tebi bilo da ti patiš za nešto, bilo šta u ovom životu. Pa onda kaže pa šta ako pati? Od patnje, ne daj Bož daleko bilo, od svakoga pa i od mene, ljudi završavaju svoje živote, nažalost. Zato nemoj nikad reći pa šta ako pati. Šta si ti u životu da ti nekom kažeš šta ako pati?
Ja misli ti da ti se namesti situacija da ti patiš? Jel bi ti bilo lepo? Pa ne bi ti bilo lepo, sigurno. I sigurno bi rekao, da sam bio pametan ili pametna, sigurno bi drugačije bilo. Ali, pošto nisi bio si pametan ili pametna, samo da savjetuješ drugi, a ni sam sebe ni znao da posavjetiš kako treba, onda nemoj ni druge da savjetuješ. Ja zato kažem, ja ne savjetujem nikoga. Zato što ja nikome nisam niti mama, niti tata, niti učiteljica, niti učitelj da bi ja nekog savjetovao. Zašto? Zato što ako taj neko pogreši u životu, on će kaže, eto, ona Bojana mi tamo rekla. Zato Bojana nikom neće kaže ništa. Živi život svoj kako umeš ti najbolje znaš. A ja da ti kažem šta ti treba da radiš, pa ne da neću, nego pa da se porazmislim, da li bi ti rekla šta ja mislim da ti treba da radiš, da se porazmislim da li bi ti to rekla ako bi ustala posle toga iz kolica da hodam. Zato što me to više puta koštalo u životu. I onda sam rekla, beži bre, pa šta sam ja, nekome ovde savjetnik. I onda je bilo Bojana mi to rekla, ne valja to ništa i onda, pa što onda? Onda neće Bojana više ništa da kaže i doviđenja prijatelja. Gotovo, završili smo priču. Jer Bojana nije se našla na ulici da je neko proziva i kaže, što si ovo rekao, što nisi ono. Idi onda na drugu stranu, idi kod tate tvog i mame, pa nek ti kažu što treba da radiš. Ne zoveš Bojanu onda. Bojana ti u životu onda ne treba. Ne, tu praviš onda budalu i od sebe i od mene. Samo što ja više puta znam da prećutim, pa onda ljudi misle da ja tako to progutam bez ništa. Ne progutam ja i te kako ja sve zapamtim i u moju glavu šta možda stane, to ne možda stane ni u 5 glava drugih. Ali hoću da vam kažem da prećutim zato što neću da se svađam s ljudima. Zato što, mislim, šta imam od toga? Jer ja da teram ovo jeste, ovo nije, da isteram ja neku pravdu. Pa ako ti smatraš sam da je to što ti radiš dobro, a ja ti kažem da nije dobro. Za tebe da savjetuješ drugi, nisi ni sebe posavjetuju kako treba i ti dalje nastavljaš to da radiš, onda živi svoj život i pusti druge da žive, mislim, šta da ti kažem. Onda te dobije užas specijalnost da se praviš kao neki savjetnik, mislim ti. Ko je taj? Onda to znači tebi je sve idealno u život, nemaš šta da radiš, pa da sve mene da savjetuješ. Beta nam je opet došla. Betice, idi na prozor. Idi kod mame. Dobro je, Zlato, dobro. Dobro je, tako Beko. Hoće Beka da dođe, ona molim da se druže, ona je društveno biće. S njom će uvek popiti piće, sok, kafu, voli kafu, ali ne smem da je dajem, Boga mi. Prethodnom psu smo sve dozvoljavali. Napravili smo debila od njega, do duše više moja sestra nego ja. I ja sam mu dozvolila samo ono što nisam videla da je uradio. Pa tako je znao, nekad je onda srkne kafu, nekad da mi srkne vodu iz moje čaše. Mislim, ali to je bilo ono što nisam mogla da vidim, a da mu dam ja. Moja sestra mrtva ladna. Tako ostavi šolju na stolu i ona, kako se okrene Donki, hop, evo ti ga. Samo čujete nešto srče. Što srče? Pa Don mi popio kafu.
Pa kako, rekao, popio kafu, da si ti bil? Pa evo, tu sam bila u kupatilu, umivala se. Tako da je ona mnogo slabija. Ne kažem ja, ne treba nam sve da se ljudi deru i da neke svoje frustracije leče. Ljudi znaju nekad i to da rade, ali ne možete vi da pustite da pas radi šta on hoće, jer nekad to što on hoće može da bude štetno po njegovo zdravlje, što uopšte nije dobro. Ali eto, to imate raznoraznih ljudi. Neko kupi kućnog ljubimca samo da bi imao kućnog ljubimca i da bi se zvalo ja imam kućnog ljubimca. Uopšte nije stvar u tome ja imam. Mogu ja da imam još 3, ali ako ne mogu da ih izdržavam, onda mi džabe što ih imam. I to sam rekla, znači to sam započela priču. Da ne ostanem nedorečena, da ne ostanem da nisam završila. Nemoj savjetovati druge kad nisi ni sebe posavjetovao kako treba. Nemoj, utroši vreme, idi šetaj. Ako ti ne smetaju vremenski uslovi, idi šetaj i diši čist vazduh. Kakav god da je beogradski vazduh, pričamo o Beogradu sad jer se tu nalazim, tu i živim i tu ću verovatno da živim i do kraja svog života. Kakav god da je beogradski vazduh, bolje ti je nego da sediš u 4 zida i da misliš o tome da li ti treba nekog da posavjetuješ. Ne treba nikog da savjetuješ, a nekom ako treba savjet, on će da ti traži. Evo ja prva ću da ti tražim. Zato što ja kad mi treba neka pomoć, ja zovem ovoga, onoga i nađu se ljudi pa pomogu. Oko nečega, oko telefona, oko kompjutera, oko bilo čega, jer ja ne volim da ulazim u opcije u koje nisam provereno sigurna da je to u redu, da je to neću da nešto, neki program, na primjer, izbrišem, da neku sliku izbrišem, da ja neću to da ulazim u te programe. I onda kaže, pa ti uvek zoveš nekog. Neka, sigurnije da ja zovem toga nekog, nego da ja kažem tako, i ljudi se smeju kad ja tako kažem, sigurnije da zovem nekog nego da smandrljam ja nešto, pa on rekao da pogrešim, pa šta onda? A ja to smandrljam kažem da bi sebe nasmejala. Ja to ne kažem da bi ja sad nešto bila kao neka žena koja ne zna adekvatnije da se izrazi, devojka kako god. Mada ne može biti devojka 42 godine, mislim, to što sam slobodna, nemam bračnog partnera ili nemam dečka, to je nešto drugo, ali devojka u 42, to teško da može biti neko, ali dobro. Meni ne smeta, da me zovete devojku i ženu, kako god hoćete. Ja sam ženski rod, znači adekvatno je kakav god izraz. Ja se ne ljutim. Jednostavno, zovite me kako god hoćete. Ja ću opet da se družim s vama, opet da delim životne situacije s vama, opet da delim sve sa vama, ono što smatram da treba, naravno. Ali mislim, pravo da vam kažem, kada sam se savjetovala sa određenim brojem drugarica, drugova, da pričam o mom životu, o invalidnosti, o svemu tome, pa kao nemoj to da pričaš, ko će to da sluša. Ja sam onda sela i 2 dana razmišljala. A o čemu bi ja to mogla adekvatnije da pričam nego o sopstvenom životu? Pa verovatno o ničemu. Ako je verovatno to sigurno tako da o ničemu
ne bi mogla adekvatnije da pričam, onda sigurno je da je najbolja situacija nameštena tako. Ako ti je život već dao takvu situaciju da je tvoje zdravlje tako kako je, onda pričaj o njemu. Upućuj ljude u svoj život. Upućuj ljude da ti nemaš dve glave, da nemaš 4 ruke, da nemaš 4 noge. Da živiš potpuno normalno u skladu sa svojim mogućnostima. Znači, ne možeš da hodaš, ok, ali imaš motorna kolica, pa možeš da izađeš napolje, u park, u pozorište, u bioskop, bilo gde. A zamisli one ljude koje leže po krevetima. Zamisli one ljude koje boluju od karcinoma određenog dela tela. Čemu oni mogu da se nadaju? Pa opet kažu bit će bolje i žive život. Kako žive i kako je njima, to samo oni znaju. Ja ne znam. Jer nisam u njihovoj koži. Znam samo da im je jako teško. I generalno svim ljudima teško. Ko kaže da mu nije teško, to je laž. Taj laže zato što hoće da stvori neku iluziju o svom divnom, savršenom životu. On je, čekaj bre, ko si ti? Bogom dana i kebana, što si ti? Tako da je u suštini ne volim te ljude koji se mnogo hvale, ali ne volim ni one koji mnogo kukaju, da vam pravo kažem. Neku sredinu da nađete u životu, to je drugo. Ali da mi kukate tu ili da mi se hvalite, ja, znaš, ovo, ja super je, super, ok, jesi super i meni je super. Ali nemoj da kažeš samo da si super, a u sebi da ne misliš tako, nego da kažeš, ja sam tu rekao pametni samo da ne bi znala kako se osjećam. Ako ti je loše, reci mi da ti je loše, možda mogu nekim savjetom da ti pomognem. Mada sam rekla da ne savjetujem, ali kad kažem savjet, ja mislim na savjet da ti kažem da prestaneš da plačeš, da uzmeš da poslušaš neku lepu pesmu, da gledaš neku lepu emisiju. Na taj način mislim savjeta. Ja da promenim tvoj način razmišljanja u 40 godina, pa teško. Teško, a iskreno da budem, ne dam ni tebi da menjaš moj, tako da to je tako. Ja bar tako mislim da ljudi trebaju tako da žive i tako da funkcionišu, da niko nikog ne ugrožava. Zato što ako počnemo jedni druge da ugrožavamo time što mislimo da ćemo savjetima da mu kažemo da smo mi najpametniji, nas treba da sluša, mi smo sad, čega bre, šta si ti? Ti si ista osoba kao i ja. Živ čovjek, živa ja, hvala Bogu. Teče krv kroz tebe, teče krv kroz mene. I kakva je razlika? Razliku jedino ti vidiš ako gledaš u moja kolica. Ali to je već tvoj problem. Kolica su samo sredstvo pomoću kojih se ja krećem. A nisam ja. Ćao, Beko. Ćao, evo Beka ovdje gleda. Što mi radimo, što mi pričamo. I kaže, pozdravljam sve drugare Bohinje. Hvala svima koji su Bogu zapratili. Hvala svima koji se druže s Bogom. Hvala svima koji će zapratiti Bog. Hoćemo to da im kažem. Okreni si tamo da te vidi drugari. Nećeš. Bože, kako lepo u kući. Ste bi vidjeli ljudi kako je lepo u kući. Ja, majko sveta. Tako vam kažem, nemojte da se učite da savjetujete drugi.
Nemojte da se učite tome jer može da vam se obije o glavu, a zašto to da radite? Pa nemate pojma ni vi. Vi mislite da znate sve, da je super, pa onda ste vi Nikola Tesla. A i da znaš sve, pa bolje posavjetuj sam sebe, nego idi okolo pa savjetuj drugi. Zato što ti u mojoj koži nisi. Ne znaš kako se osjećam. Pa nemoj ni da me savjetuješ. Drugo je kad te nešto pitam, posavjetuj. Nemam ništa protiv da te saslušam. Ali kad te ništa ne pitam, a ti i dalje savjetuješ, onako pričate usta moja, imam vas pa pričate zbog toga, ja to ne volim. Zašto ne volim? Zato što ja nisam osoba koja drugima ugrožava dan, tako što ću ja da ga savjetujem, a on posle toga loše da se osjeća. A mnoge osobe to rade nesvesno, što se tiče mene. Zato sam ja stavila katanac na savjetovanje, katanac na sve. Ono što mogu da ti kažem, ja ću da ti kažem. Ono što bi ja uradila, što ne znači da ćeš i ti da uradiš isto. Ali da te ja savjetujem, da ti ja budem mama, da ti ja budem tata. Ma beži bre. Pa moje živce nisam ja našla, moje živce u prodavnici da ih kupim, pa ću da idem da kupim druge ako ovi ne stanu. To je meni apsolutno glupo, mislim. Svaka čast svakome, ali meni je to tako, ja mislim tako, jednostavno nemam ni opciju u glavi da razmišljam drugačije, jer svaki put iz dobre namere, iz ljudske namere, iz mog poštenja i iskrenosti, svaki put kad sam htjela mnogo da dam sebe i dala, 100% sebi i u drugačkom smislu i u emotivnom smislu, ja sam nekako bila ona druga strana pogrešna, pa nije to trebalo tako, pa trebalo ovako, pa onda nađi nekog drugog, pa nek te savjetuje. A što se tiče partnera emotivnog, ili me prihvatiš tako ili me ne prihvatiš, tvoja lična stvar. Ako nećeš ti, pa ti si izgubio. Nisam ja. Pa kako si ti izgubio? Evo, lijepo ću da ti kažem da si ti izgubio na sljedeći način. Ti si izgubio kvalitetnu osobu za druženje, za prijateljstvo, za komunikaciju, pa tek onda možda i za vezu jednog dana. Za vezu nisam sigurna jer imam jako velike kriterijume što se tiče veze, jako visoke. Ja znam ko sam, šta sam i koliko vredim. Ako ti to ne vidiš, to je tvoj problem. I to je nešto što se zove da ti treba da se posavjetuješ s nekim. A ako ti ne vidiš da i pored sve moje iskrenosti, a uvek sam bila iskrena u životu, koštalo me to više puta u životu, i suza, i razmišljanja što tako da mi se desi, pa pa ja sam sve dala od sebe. Ali ja ću i dalje biti iskrena. A ovi drugi neka rade što misle da treba, ja ih neću ugrožavati. Samo ću reći, beka nam prođe, samo ću reći jednu stvar. Da čovjek koji nije ispravan, iskren, ili žena, samo sebi može da naškodi u životu. Ne možete vi drugima da naškodite ako niste iskreni. Drugi ljudi slušaju ono što vi emitujete, ono što vi pričate. A vi ako niste iskreni, vi samo sebe lažete. A opet niste dobili ništa sa tim. Zašto? Zato što život prolazi
vam u nekoj zabludi, u nekom sad razmišljanju da ste vi eto to. I ono što nisi... Beta, siđi dole. Siđi dole. Eto, ona mene jako puno voli. Ja to sve razumem, ali ne može da, ne mogu da je dozvolim. Bez obzira koliko volim da 10 puta prođe pored kamere. Manje više što vidite mene do pola. Nego ako je, ja to dozvolim danas, pa sutra, pa prekosutra. Ona će na to da se navikne i onda će to biti svakodnevnica. I onda kad joj budem rekla nemoj, onda će njoj to da bude čudno kao što sam joj to sad rekla nemoj. Zato sad sklanjam da bi se navikla na to nemoj, jer je u globalu ja je nikad ne zovem kad snimam video. Ono ko dođe nekad samo ovako da prilegne, da je malo pomazim, da je vidite, ja ne mogu psa da sakrijem. Niti mi pada na pamet. Ali to ne znači da ću da dozvoljavam da mi sopstveni pas bude gazda u sopstvenom laju. Mislim, pa to ne mogu. Jednostavno, bez obzira što je ja volim i što to ne mogu. Tako da ja se držim svojih principa u svemu. Onome kome to odgovara lepo, onome kome ne odgovara opet lepo. Prihvati me ili ne, tvoje pravo, radi što god misliš da treba, ja ću da radim ono što ja mislim da treba. Bitno je da sa svojim stavovima i razmišljenjima upravljaš ti, a ne tvoja drugarica, ne tvoj drug i komšija i komšinica, nego ti. Jer ako si pogrešio nešto u životu, a svi mi grešimo, nema bezgrešnih ljudi. Daleko je bilo, znači to bi isto bilo kako bi rekla, ima savršenih ljudi, nema nikako savršenih ljudi, da se razumemo. I ako ti misliš da si savršen, onda si na pogrešnom putu i apsolutno ti treba pomoć, ali stručnog osoblja, a ne moja. I ja kad sam rekla niko nije bezgrešan, da svako od nas greši. Ako i pogrešim, gledat ću da to bude greška koju ću ja da snosim, a ne da ja radi sebe, ali da pogrešim za nekog drugog i da posle on ispašta zbog toga, a ne. Zato sam rekla, savjetnik ne mogu da te posavjetujem, nemoj da plačeš, bit će bolje. Kao što stvarno kažem, svaki dan bit će bolje, uz malo više volje uvek bude bolje. I to stvarno kažem i uvek se nadam da će biti bolje. Sad, da će biti, to sad je pitanje. Ali na nama ostaje nada, da se nadamo i ostanemo, da ispunjavamo naše želje u skladu sa našim mogućnostima, ali da te želje nekako budu realne, a ne da budu nešto što, eto ja to želim i mora to da ostvarim. Ne, bolje reći ovako, ja to želim i hoću to da ostvarim. A da li ću ostvariti, to ćemo da vidimo, to će vreme da pokaže. To će da mi pokaže situacija zdravstvena, situacija finansijska. Sve će da mi pokaže, jer niko nema savršen život. Ako ti to ne vidiš da niko oko tebe nema savršen život, onda ti živiš u nekoj iluziji, a to nema nikako za tvoje dalje formiranje ličnosti,
A ako imaš 20 godina, normalno da ćeš da nadograđuješ ličnost svoju i da napreduješ u svojim razmišljanjima i u svojim teorijama i svojim ciljevima u životu. Ali nemoj da misliš da si ti presavršena, da je onaj tamo pored tebe jadan. Pre nego što kažeš da si ti presavršen, razmisli da li je to baš tako ili si rekao da ili si to rekao samo da bi čuo neko i da bi te pohvalio, jao super si, jao divan si, jao sjajan si, jao. Čekaj bre, pa ja živim zbog nekog ili živim zbog sebe i moje majke? Pa živim zbog sebe i moje majke i ljudi koji me vole. Ali neću da pričam da sam presavršena. Ko ima presavršen? Pa niko. Nekoga muči što je debeo, nekoga muči što je mršav, nekoga muči što mu kasni plata, nekoga muči što dete u obdaništu bude skoro stalno bolesno, dok ne stvari imunosistem odbrambeni veći nivo tog imunosistema dete. Nekoga muči što nema da plati kiriju, pa razmišlja kako će. Znači, svakog nešto muči u životu. I nemoj onda da pričaš da si ti presavršen. Ako si presavršen, onda kaži kako to da uradimo i da i mi budemo presavršeni. I nemoj da misliš to, ako ti savršeno živiš, imaš para da potrošiš koliko hoćeš, imaš para da putuješ gde hoćeš, imaš para da izađeš gde hoćeš, to je lepo za tebe. Ali nemoj da podcenjuješ druge ljude oko tebe. Jer nije lepo. Ti ljudi su isto vredni kao ti. Možda imaju manje para, možda nemaju uopšte para. Ali ako ti to ne iznose kao neki problem i ako to sami ne vide kao problem, nego vide kao nešto što je trenutno, tako sutra može biti bolje, onda ne možeš da... Ja jednostavno kažem, neću nikome da kažem, ti ovako, blago tebi što tako živiš lepo, ni teško tebi ti živiš tako teško. Ako mu kažem teško tebi ti živiš teško, ja ću još jednu muku da mu stavim. Zato što on već mu teško što živi tako i ja onda treba da mu dođem da mu kažem baš jadan ti živiš teško. A što on to ne vidi da on živi teško, ja treba da mu kažem. Ne mogu da razumem takve ljude. I prosto takvi ljudi mi nisu više ni fokus razmišljenja. Takvi ljudi, neka žive svoj život i neka gledaju da ne povređuju druge ljude. Iako to više puta ljudi urade iz neke svoje gluposti. Zato što misle da su presavršeni, da previše znaju, da sad ja ništa ne znam, da oni sve znaju, da čekaj, ako si sve svoje probleme završila, unučiće u park i vodi na vazduh, a ne da ti mene savjetuješ, jer nisi u mojoj koži, ne živiš moj život, nemoj onda ni da me savjetuješ. Što bi rekla jedna pevačica u jednoj pesmi, da je sad ne reklamiram ovdje, ne bi bilo lepo, o meni ne sudi dok moje cipele ne navučeš. A pošto moje cipele nikad nećeš moći da navučeš, hvala Gospodu Bogu
Bog ti je dao da budeš živa, zdrava, vesela, pa nemoj onda ni da mi popuješ. Biće bolje tebi i meni. Poštujem ja tebe, poštuješ ti mene. Super, svima lepo. Svi srećni, zadovoljni i živimo 100 godina. Kad to nauče ljudi, mislim da će život biti mnogo kvalitetniji svima nama. Ali mnogi ljudi u životu misle, ako sad kažu oni nekome nešto, ako ga posavjetuju, dobro su uradili. Ne, nisi dobro uradila. Ili uradio. Ako znaš tu osobu da ne prihvata ničije savjete, onda je nemoj ni savjetovati. Nemoj da misliš ako si stariji, ako imaš više životnog iskustva, da svakom baš prijaju savjeti. Meni prvo ne prijaju. Šta me briga, jel treba ja da se uverim da to ne valja? Ja ću da se uverim, a ne ti da me savjetuješ. Tako da, mislim, eto, to je neko moje razmišljenje. Sad imate vi 100 ljudi, 100 razmišljenja, što se kaže, ali prosto, kako da vam kažem, ja sam devojka, žena, nazovite me kako god hoćete, koja može sve da razume i da sasluša. Ali nemoj da misliš ako te saslušam da ću da te poslušam. Zašto? Zato što će onda biti, ako ispadne nešto kao što ja nisam očekivala da ispadne, da ispadne, onda ću da kažem, da sam uradila onako kako sam ja htjela, možda bi bilo bolje. Ovako, ako uradim svaki put onako kako ja hoću, onda nemam nikoga da krivim za određenu vrstu neuspeha. A ako cijel život budem čekala da me neko drugi savjetuje i što će neko drugi da mi kaže, onda ću izgubiti svoj stav, svoje mišljenje i sve što se zove moja ličnost. A to ne želim, niti mi pada na pamet. Znači, rekla sam ti, mogu da te saslušam ako si starija osoba iz poštovanja, eto, prema tvojim godinama, prema tvojom životnom iskustvu, ali u 99% slučajeva neću da te poslušam. Da te saslušam je jedno, a da te poslušam je potpuno nešto drugo. Zato što ne tebe kao stariju ženu, nego ne slušam nikoga. Slušam sebe, svoje srce i svoju majku. Eto, moja majka je jedina osoba koju ja mogu da saslušam i da poslušam za određene stvari. Iako, mislim, u svakoj komunikaciji dođe do nesuglasica, to je neosporno. Ali, mislim, ja i moja majka imamo takav odnos da smo na nivou drugarica, da jedno drugo sve kažemo. Muči me to što bi ti uradila. Jel pametno to i uvek se nađemo. Tu negde. Da maltene isto mislimo. Ali bude nekad i da različito mislimo, pa i nesuglasica bude i to sve. Ali mislim da majka je jedna osoba koja može da savjetuje, koja ima pravo na to, zato što je majka 24/7 pored mene. Neko drugi kad bude bio 24/7 pored mene i bude prolazio sve ovo što ja prolazim u toku dana, a niko od vas ne zna ni 20% toga što prolazim, jer je mnogo mučno i teško za svačije uši, pa čak i za onog što je, kako da vam kažem,
kao neka robusna osoba, kao nema osjećanja, ne interesuje ga to. Pa čak bi i njemu bilo teško, bez obzira kakva je osoba. A kamoli ne ovim emotivnim osobama i osobama koji su stvarno ljudi od mekanog srca, što se kaže. Tako da ni 20%, ne zato onog čega kroz što prolazim i neće niko ni znati, zato što jedna je majka i samo ona treba da zna, jer se ona nalazi 24/7 u mom životu. Ti kad se budeš nalazio 24/7 u mom životu i tebi ću dati pravo da me savjetuješ. A dotle mislim da bi bilo pametnije da svoj dan popuniš na adekvatniji način nego to da savjetuješ drugi. Zato što ako savjetuješ drugi i tako ti prolazi dan, pa ti nisi ispunjena osoba. Onda ti ne znaš ni šta ćeš sam sa sopstvenim vremenom. Imaš toliko slobodnog vremena da ti savjetuješ i mene i onog okolo, i mene i drugog i petog i desetog. Ne, to ne valja. Ne, mislim, zbog mene, ja ću svakako da te oduvam sa 2 rečenice, da kažem to i to, tako i tako, ti ako razumeš, ako ne razumeš, hvala ti lepo i to je to. Ovo treba da vidite kako ovo izgleda. Da je lepo. Tako. I ovo ste vidjeli. Popit skoro pola plašice. Inače ne pijem vodu, što je katastrofalna greška, ali je tako kako je. Osušilo mi se grlo, pa sam zato uzela malo vodice. Nadam se da tu niko ne zamera i da zamerate, prvo da vam kažem vaše pravo i vaše mišljenje. Radite što god hoćete. Svaki komentar podiže video, podiže gledanost. Mislim, šta god hoćete, možda mi kažete, meni je sasvim svejedno ako dobijem pohvale, ako dobijem lepe reči, svakom prijaju lepe reči i pohvale, te koji kažu da mu ne prijaju lepe reči i pohvale, taj laže i nije normalan. Nešto od ta dva jeste. Ali sada ja očekujem da me ovdje svi hvale ko da sam lepa, brejna, ceca ili ove poznate ličnosti. To ne očekujem. Ali da očekujem da me veći broj ljudi zapraćuje, to očekujem. I nadam se da ću to uskoro i dobiti. Nadam se, verujem u to. Ne znam da li ljudi ne prepoznaju moju iskrenost, da li im se ne sviđa ove moje životne teme o kojima ja pričam, da li ih to opterećuje, da li ih to smara, šta god bilo od toga, uglavnom ne dobijam praćenje, a to me jako puno boli zato što znam da svi vi imate YouTube i koristite ga za sve živo, za muziku, za filmove, pa kad ga koristiš za sve živo, pa možda ga koristiš i za to da pratiš Bojanu i zdravo doviđenja. Ostaviš komentar neki, eto, iz ljudskosti neki. Znate koliko puta ja uđem kod nekoga
Pa nije baš ni da me zanimaju te teme. Ali uđem, podržim ga, napišem pozdrav, kako si, samo napred, ako ima live. Ako nema live, ja ostavim u komentaru, samo napred, sam tako nastavi. Šta mi to teško da mu kažem, da mu odvojim ja 5 minuta vremena, pa ako mi to teško, ja sam onda, nisam ni trebao da ulazim na taj video. Jer vi vrlo jasno vidite, evo, mama izlazi sad, vi vrlo jasno vidite ko emituje taj video. I to nije da vi ga ja nisam video, ušla sam slučajno. Pa nije to tačno. Ja kad uđem na bilo čiji video, ja vidim ko je tamo. I ko priča i da priča i šta priča. I šta god da priča, to je njegov pravo, on je kreator tog videa. Nisam ja, da mu kažem ja šta treba pričati. Ali mislim, uđem, kažem mu pozdrav, kako si, mislim, to je s neke ljudske strane normalno. Ja bar tako gledam. Sad, ima ljudi raznog mišljenja i to je sve okej. Ali mislim, opet kažem, ako si prošao short, lajkovao short, napisao tamo, ne znam ni ja, bravo, lepo, šta si već napisao? Pa lepo onda uzmi pa zaprati Bojanu, ostavi neki komentar i doviđenja, prijatno. Ako ti se još nešto svidi, ok, lepo, lajkuj, ispoštuj, ja ću tebe da ispoštujem još više, zahvalit ću ti se. Ja ne vidim ništa, šta je problem tu. Ja po onome, koliko prijatelja imam na Facebooku, 500 prijatelja ovde sam trebao da skupim za 2 dana, a ne da iskupljam od kraja aprila. Pa ja da nekom pričam da ja od kraja aprila skupljam 500 ljudi, a da na Facebooku imam 4000 ljudi, rekli bi, znaš šta, pa to nešto nije u redu. Što ja mislim da nije u redu. Ali znate šta je tu problem? To je problem što mnogi ljudi sa Facebooka nisu upućeni u YouTube. Pa onda dolaze. Pa koliko se plaća? Pa se plaća mesečno, se plaća godišnje. Dok ja njima objasnim da se to ništa ne plaća, da im to ništa da ih to ništa ne opterećuje, da mora oni da lajkuju svaki video, da mora da gledaju svaki... Ne. I dok ja njima to sve objasnim, svaki 5. me zaprati. A ima i onih mnogo koji su uzeli da mi budu prijatelji na Facebooku samo zato što se nadaju da će da dobiju viđenja sa mnom uživo, da će da dobiju, da piju kafu sa mnom uživo, a to je mnogo komplikovano. Zato što moje vreme ne dajem svakome, ne izlazim napolje sa nekim samo da bi se zvalo da sam izašla, ne družim se sa ljudima samo da bi se zvalo ja se družim s ovim. Jednostavno, jako sam specifična ličnost kad su u pitanju prijatelji, kad je u pitanju osoba sa kojom trebam da podelim vreme, kad je u pitanju osoba s kojom trebam da podelim i pola šoljice kafe, 3 puta razmislim, pa tek onda odlučim. Zato što moje vreme nema cenu. Isto kao i vaš. Ako nisi čovjek da me ispoštuješ, zašto bi onda ja tebe poštovala kad ti je palo na pamet da ja pijem kafu sa tobom, a ti pre toga me nisi zvao godinu dana? Aha. A sad si se setio da Bojana postoji. Pa žao mi je. Za tebe ne postoji. U tom smislu da piješ kafu. Postoji da je pitaš kako je, postoji da je pitaš šta radi, postoji da je pitaš kako je mama, za to postoji. A za kafu ne.
Za kafu, boga mi, trebaš mnogo da se potrudiš i da se oznaješ. Kad kažem da se oznaješ, znači, mislim na to da vratiš Bojanino poverenje. Ako si bio u mom životu i nisi shvatio šta je to što će da me otera od tebe i od tebe od mene i otišao si iz mog života, a nisi znao ni zašto si otišao, nebitno, muško, žensko, onda nemoj ni da se vraćaš. Nemoj da se vraćaš kod Bojane onda kad te ostave drugari, prijatelji, onda kad te ostavi devojka ako si muško, onda kad te ostavi dečko ako si devojka. Nemoj da se vraćaš kod Bojane. Nećeš dobiti povratnu informaciju od Bojane da si ne znam ko. Može da mi bude žao što prolaziš kroz određene situacije koje svi mi prolazimo. Ali jednu šansu kad prokockaš, drugu ćeš teško da dobiješ da si ne znam ko. Zato što nemam više živaca za bacanje, nemam više vremena za bacanje, nemam pravo da vam kažem ni želje. Da je bacam na nekoga ko nije zaslužio, ko nema poštovanja prema sam sebi. Ako ti nemaš poštovanja prema sam sebi, pa kako ćeš imati prema meni? Pa nikako. Pa ako je nikako, onda nemoj ni da se vraćaš. A ako si teo da se vratiš, onda si trebao dobro da razmisliš, pa da kažeš, čekaj bre, ta Bojana nije zaslužila da se ja tako ponašam. Da budem bahat u tom međuljudskom odnosu, da budem bezobrazan u tom nekom drugarskom odnosu. A ne da posle određenog vremena kaže, ona Bojana bila dobra osoba, znaš, niko me tako nije razumeo kao Bojana. Hoće da se vrati posle 5 godina i posle 10 godina, ali to što sam ja oprostila Nemanji 101 put. Da je Nemanja biti lako, Nemanja bi bio svako. Nemanja zna da će moj drug ostati za uvek, jer je Nemanja neko ko bi sa mnom podelio i zadnje parče hleba koje postoji na ovom svetu. A to ne može da se pohvali baš svako. Možda bude neko kome se trenutno sviđa, pa eto kao da mi pokaže koliko me voli, pa eto on će isto to da uradi, ali drug neće. Od drugova Nemanja i još par njih mogu uopšte da se nazovu moji prijatelji, to sam im još na početku rekla, tako da... Ali određeni ljudi ne shvataju to da je drugarstvo izgubilo cenu, da je prijateljstvo izgubilo cenu, da ljudi danas gledaju samo da će da idu, šta će da rade. Da se pohvalim da sam ja bio na najskupljem letovanju. Sledeće godine idem ne znam nija gde nisam bio. Imaću drugačije slike. Znaš. I šta si ti? Bolji od mene? Nisi. A nisam ni ja bolja od tebe. Svi smo, druže, pod istim nebom. I neko gore vidi sve. I mene, koja sad sedim na ovom krevetu, i tebe. I onog tamo 3., 4. i 5. i 10. Znači, nemoj da budeš uzvezden, a nemoj da budeš ni na dnu. Nađi neku sredinu i ta sredina je nešto najbolje što može da ti se desi u životu. Zašto to mislim? Zato što sredina, kad si na sredini, nećeš ugroziti sebe sa tvojim nekim visokim ciljevima koje nećeš moći da dostigneš, pa će te posle samo boleti glava, da ne pričam nešto drugo, da će biti teško.
kad si na sredini nećeš da ugroziš ni svoje prijatelje, ni svoje poznanike. Tako da budi na sredini i proći će ti život bolje i lepše i pametnije, da ti pravo kažem, nego da budeš nešto uzvezan i ja sam išao tamo, ja sam išao vamo. I šta si dobio time? Što si išao i tamo i vamo i onamo i opet. Lepo je to. I treba da ideš. Ali ne treba to nekome da nabijaš na nos. Tako da, moj savjet, budi negde na sredini, jer sredina, kao što rekoh, sredina neće ugroziti ni mene, ni tebe, niti onog trećeg koji je pored nas. Tako da, to bi bilo to za ovaj video. Ja vas puno pozdravljam. Ljubim vas sve. Hvala puno svima koji... Sad čekam da prođe voda pa ću da vas pozdravim sve od reda. O, Beka doli. Joj. Beta. O Bože, Bekice. Bekica mi si rušila ovde. Telefon mi Bekica srušila. Kažem, budi na sredini, sam tim nećeš ugroziti ni sebe, ni druge oko sebe. Uvek znaj šta hoćeš, ali znaj šta nećeš. Ako znaš šta nećeš, onda ćeš znati kako da dobiješ i to što hoćeš. Tako da, ako vam nije teško, zapratite Bojanicu i dobit ćete vernu sagovornicu. Bojanica sve voli koji je vole, Bojanica sve poštuje koji je poštuju. Ako vam se ovaj video svideo, lajkujte video. Ne mislim moj telefon. Beta, šta radiš, Pile? Pile, drago, ti si moja blago, evo njoj sam otpela pesmicu. Kao što rekao, kako vam se ovaj video svideo, zapratite Bokicu i dobit ćete vernu prijateljicu. Zapraćivanje ne košta ništa, komentar ne košta ništa. Budi fair i budi drug. Voli sebe i ljude oko sebe. Poruka ovog videa, naučimo malo više da se poštujemo. Volim vas i ljubi Bokica Lepotica. Hvala svima koji me prate, hvala svima koji me razumeju, hvala svima koji me podržavaju, hvala svima na lepim komentarima, na lepim rečima, na lepim željama. Vidimo se vrlo uskoro. Pozdrav svima. Svako dobro. U Beogradu je noć pala, kod nekoga je jutro, kod koga je jutro dobro jutro i kod koga je večer dobro večer ili kod koga je dan dobar dan, važno da je dobar. U svakom slučaju, ostajte mi živi, zdravi, veseli i nasmijeni. Ljubim vas i voli vaša Bokica Lepotica i ne da vas nikom. Zapratite Bokicu Lepoticu za još ovakvih priča, a možda bude i nekih sličnih priča. Vidjet ćemo. Od situacije životne sve zavisi. Lako noć i prijatno. Čekajte da se isključim. Sad ne mogu se isključiti. Sad možete vidjeti vežbanje prilikom isključivanja.